gosti, draga publiko, dobroveče i dobrodošli u drugu emisiju našeg novog muzičko-takmičarskog show programa pod nazivom Nikad nije kasno. I na samom početku odmah da vam predstavim prijatelje naše emisije. To je Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu je i Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije je i Vitalisov Art Reflex koji pomaže kod zapaljenja, bola i ukočenosti zglobova, artritisa, artroze, gihta. Art Reflex povećava pokretljivost zglobova i štiti i obnavlja hrskavicu. Prijatelj emisije je i Nameštaj Numanović koji je opremio savremenim nameštajem naš studio. Njihova poruka je: sa nama su lepši snovi. Kako su tu naši takmičari spremni da vam pokažu svoje znanje? Naravno da je tu i naš žiri. Molim vas da i večeras pozdravimo Vesnu Zmijanac, Saša Milošević Mare, specijalni gost u našem večerašnjem žiriju, legenda naše muzike, Lepa Brena, naš domaćin, naš prijatelj i naša podrška svim takmičarima i njihovim porodicama, Žika Jakšić. I pre nego što krenemo, želim sa izuzetnim zadovoljstvom da pozdravim sjajan orkestar maestra Aleksandra Ace Sofronijevića, koji naravno i večeras uživo sviraju i prate naše takmičare. A sada je došlo vreme da čujemo Brenu i da nam Brena kaže. Breno, jesi gledala našu prvu emisiju? Naravno da sam gledala, takmičari, kandidati su fantastični, zbog toga sam večeras ovde da čujem i vidim nove kandidate. Tako je, Breno. Zato mi krećemo odmah večeras i gledamo profil prvog kandidata. Da bi pevao Kemala, da bi pevao Arsena, da bi u tom nekom, da kažem, fazonu bio, moraš da imaš emocije. Nema foliranja. U školi bile su neke klupe ovako malo navisoko. Nastavnici su pričali svoju priču, ali ja sam samo po ceo, svi tih 4-5 časova ja sam svirao. Dolazili su, slušaj moju pesmu. To je meni više vredilo, verovali ili ne, nego onda se pare što da mi neko plati. Ali mahom to su tipovi koji su se nadbetali u to vreme, kao ima par, ovo ima par, pa su posle se potuku radi pesme, kao radi pesme. Nikad nije kasno. Pa dobro, lepo. I molim da nam se pridruži prvi takmičar. Dobro večer. Dobro večer. Hoćete da nam se predstavite? Ja se zovem Dragi Domić, dolazim iz Šapca. Iz Šapca? Da. Sad da smo okrenuti ovako, da vas ne gledamo, ne bi znali o kojem Dragi Domiću se radi ovde. Koliko godina ima naš kandidat, broj 1 za večeras? 63. Svaka čast. Mare! Ja bih da rešim odmah dilemu, pošto će publika misliti da je možda neka prevara u pitanju Dragi Domić. Dragi Domić, Dragi Domić. Savka, je li tako? Savka Domić, Agiš Aleksandar Domić. Pa bolje ti to radi, tamo su ti svi Domić. Jeste, ne, i Saša Ćirić, o brato Dujeka. Da rešim odmah dilemu.
Dva Dragija Domića imamo večeras ovde na sceni. Otac Dragi Domić i sin Dragi Domić. Sad je ta enigma rešena. Znači imamo dva definitivno. Oca i sina. Sad samo me interesuje koji je popularniji. Po pa vama. Naravno mlađi. Znači, za njega se više zna. No dobro, mi smo ovde da bi probali da ispravimo i neke nepravde. Možda je to i neka nepravda. Šta vi mislite o tome? Pa kad sam ja u pitanju, možda sam bio malo i nesrećen, ali kad sam se jutro probudio, shvatio sam da sam mnogo srećen. Drago mi je. Shvatili ste, dragi, shvatili ste jednu lepu poruku koju mi nosimo, koju mi šaljemo u svet. Jedna filozofska poruka koja može da se tumači na mnogo načina. Shvatili ste da... Ja jedva čekam da čujem na koga ovaj junior onako dobro peva, on je inče moje ljubimče. Tako da verujem da je imao od koga da nauči, sad ćemo da čujemo. Samo mene interesuje, pre nego što to čujemo još, da nam kažete nešto o sebi. Znači, muzika u vašoj porodici očigledno nešto se prenosi s kolena na koleno, je li tako? Pa moji preci su mahom svirali u Cicvarićima, moj otac, nasljednici moji sad. Imam jedno pitanje, dragi, ne vi, dragi, dragi, dragi. Evo sad ja tebe pitam. Ko bolje peva? Ti, kao Dragi Domić junior, ili Dragi Domić senior? Sad doći jedan iskren odgovor. Najiskreniji odgovor, sve što sam naučio, naučio sam od mog oca i za mene je moj otac, će uvek biti najbolji. Pre nego što nastavimo razgovor, ja bih pitao gospođu Savku. Gospođa Savku. Izvalite. Jako je poznato da su muzičari prvo... kako bih to rekao, malo su kući, nisu baš disciplinovani. Ni slučajno. Ni slučajno? Ni slučajno. Kako ste vi doživljavali, recimo, njegove nestašluke, pošto ja znam da je jako bio nestašan, yes. I dok je mlada, evo sad i u ovim godinama, znam da je Dragi pravi vragolan. Dobar je, jeste bio nestašan, ali sve sam ja to primirila. Savka, vi ste bili pevačica? Yes. I u jednom trenutku kad ste upoznali Dragija, onda je Dragi preuzeo... Vođstvo. A vama? Ne, sedi kući, gaji decu. Eto. Pametno. To je najbolje. Sad sam ja u dilemi, Dragi, ti si trebao meni to da kažeš ranije, jer ja bih dobro razmislio da... ovde ne budeš ti sam na bini, nego je trebala i Savka da bude na bini. Pa nije se prijavila. Pa ja mislim da nikad nije kasno. Znači, Savka može... Evo, Brena kaže da nikad nije kasno. Nikad nije kasno, znači da nam se prijavi Savka, tako da znači, ona će biti u jednoj od sledećih emisija, je li tako? Ne znam. Neka njih trojice, ja... Volim biti kući, a oni neka uživaju. Evo, žiri, da li ima još neka pitanja za Dragija pre nego što mi čujemo? Ja još malo pre rekoh, jedva čekam da čovek zapeva. Vi ste ga isprepadali ovde, on osušilo mu se grlo. Jeste, tako, kažem da... A ko vas je više obožavao, žene ili muškarci? Žene, a? Pa i moja publika je 95% žena. Jesi imao nekad neke neprilike sa ženama? Ne, ne smeš sad da pričaš. Dobro, to ćemo drugi put, kad ne bude bilo Savke ovde. Imao je sa mnom neprilike. A, to, pa dobro. Nije bilo lako. Savka, kakve su tu bile neprilike? Ispričajte nam neku situaciju. I u mladosti, a pogotovo sad kad je malo... Znači, nikako da se smiri? Nikad. A, u dragi šta... Pa neću da ga sad... Ofiraš? Grdim da ga ofiram, da. Ali dobar je, u svakom slučaju dobar i ostao je veran meni. Najverniji. Najverniji. Dragi, kad su kod te vernosti... Evo kaže Savka, ti nisi nikad ništa priznao. Nikad. Znači, koji je savjet u stvari? Nikad ne priznati.
Dobro, ja bih predložio sad da Dragija čujemo i molim te reci šta ćeš nam večeras otpevati. Otpevaću od Arsena Dedića Mladosti. Bravo. Jer bravo, kome, bravo. Kome asocira na moju mladost, propuste i na produženu mladost. I na produženu. Poklanjala si, al si krala, i nevredna si meni bila ti. Ne suviše mi nisi dala, oj mladosti, oj mladosti, oj mladosti, moja. To škrto sunce što je palo, ta jadna ljubav, kratki sni za uspomene, to je malo, oj mladosti, oj mladosti, daj stani na čas i daj mi snage da oprostim se baro nje, i da mi društvo jesmo svrši, i da se čaša ispije. Još preponade šta da radim, na pola puta tek smo mi, a jutros već su drugi mlađi. Oj mladosti, oj mladosti, oj mladosti moja. Pa s Bogom budi, moja drugi, i daj mi više nježnosti, jer to je ništa što ja gubim. Oj mladosti, oj mladosti, daj stani na čas i daj mi snage da oprostim se baronje, i da mi društvo jesmo svrši, i da se čaša ispije. O mladosti, dragi junior zaista imao od koga da nauči to što je naučio i to što je on sada, ali vi ste ne samo pevač, nego i šarmer. Dragi, ovaj deo, tate, moraš još malo, jer on je... Ceo život učio od njega. Da, on je pravi šarmer. Ja verujem da tvoje mami nije bilo lako. Sad tek vidim kako on to radi. Dragi, rasplakao si i sine, i mene, i Brenu si rasplakao, moram da ti kažem. Ova empatija prema vama, od svih nas, je toliko izražena i ja osjećam tu energiju ovde. Hvala ti na ovoj pesmi.
Beki. Pa ja imam... Vi ste nama večeras pokazali toliko elemenata koji su toliko impresivni da čak i mi koji smo toliko godina u ovom poslu imamo šta da naučimo. Stvarno vam hvala za ovu večerašnju emociju koja je bila predivna, zaista. Ja inače obožavam Arsena Dedića i mislim da svi mi koji smo evo večeras ovde nismo samo ljubitelji jednog žanra muzike, mi smo ljudi koji volimo uopšte muziku koja je lepa i koja ima lepu poruku kao što je ova bila večeras. Ali sam htela da vas pitam, prošlo je toliko vremena, šta vi očekujete od ovoga večeras? Šta očekujete od ovog takmičenja? Iskreno. I najiskrenije da pričamo, da. Očekujem da što duže budem u ovom takmičenju. I da pružim još ono što još niste čuli. Bravo, bravo. Bravo. Ja ću prosto morati da prokomentarišem malo, jer upravo je publika sada, posebno ovo sad apelujem na mlade izvođače, imala prilike da vidi kako se pesma donosi. Vi ste stvarno doneli ovu pesmu. Svaka reč je bila rečena kako treba. Glupo je pričati sad o tehnikama i tako dalje, to je sve na mestu i savršeno. Jedno je sigurno, ja sam bar siguran, da će Dragi od večeras biti mnogo draži mnogima i da ću ja sigurno od sad pažljivo pratiti gde nastupate i dolaziti redovno tamo. Meni bi bila čast. Mama, kroz vene teče muzika. Ja uvek sam govorio i Dragom i Aleksandru, nemoj samo da pevaš da bi pevao. Znači, svaka pesma, bilo od kog pevača, ako već pevaš, svaka reč ima svoje značenje, dikciju, zna se, otvaranje usta, bilo šta. Znači, to je osnovno emocija. Bravo. Blago tebi, Dragi. Blago tebi. Javni čas je potpuno uspeo, to mogu jedino da kažem. Imam jedno pitanje za Dragija Domića. Dragi. Dragi. Ja više ne znam o kome se radi. Dragi, ti si izuzetno muzikalan i to svi znamo. Želim da ti oceniš večerašnji nastup tvog oca. Tata, mnogo te volim, ovo je bila čista desetka. Hvala. Ali ja volim samo iskreno. Najiskrenije. Pre nego što Dragana dođe i pozdravi se sa tobom, ja želim da kažem da mi sa ovog mesta zaista šaljemo jednu veliku muzičku ljubavnu poruku. Ljudi čista srca će razumeti šta ste vi večeras uradili. Mnogima će trebati da shvate, ali mislim da zajedno unosimo jednu novu energiju i ljubav kad je muzika u pitanju. Bravo, Žele. Dragi, dragi, hvala vam za ove suze ponosa i sreće koje su otvorile naš večerašnji šou. Hvala vam, pridružite se vašim kolegama u backstage-u, a mi, poštovani gledaoci, smo došli do trenutka kada treba da pogledamo i profil našeg sledećeg takmičara. Hvala, dragi. Hvala. Njihova gledišta, njihovi stavovi o tome da neko bude pevačica i u isto vreme njihova snaja, to nije jedno s drugim moglo da se preplete. I slučajno se tu našao neki gospodin, pohvalio me je mnogo i obećao je pred svima, tako reći, zakleo se. Evo, ja obećavam pred svima, ja ću sve što bude trebalo materijalno da se plati, da pomoći da ova gospođa snimi ploču, tad sam ja bila mlada žena. I onda kažem, eto, to sam mogla tako lako da imam, a ja nemam tu običnu stvar, a što nemam? A kad ja povedem moju decu i kad ih uzmem za ruke, nekad kad su bili deca, su ljudi, to je najlepši osjećaj u duši svake majke kad povede svoju decu. Najlepši. Toga se ne bi odrekla ni za jedne pare na svetu.
Videli ste, sada će nam se pridružiti takmičarka. Da vidimo našu sledeću takmičarku. Izvolite. Dobroveče, dobroveče, dobro nam došli. Hoćete da nam se... Dobroveče, dobro našla. Ja sam Milica Viljović. Hoćete nam reći koliko imate godina i odakle nam dolazite? Ja sam Milica Viljović, imam 55 godina i dolazim iz Leška. Lešak, to je na Kosovu, da. A, bravo, bravo, odlično, odlično. Milica, odakle talenat za pevanje? Ja mislim da je od mojih roditelja. Lepo pevaju oboje. Lepo pevaju oboje. Da. A gde pevate sad? Pevate uopšte? Da, pevam redovno, tako reći. To je u mom kraju, na malim i malo većim veseljima. Jeste imali neka diskografska izdanja? Jeste nešto snimali? Nisam nikad snimala ništa. Znači, od uvek samo pevate ovako na... Samo ovako. A koji je žanr koji Milica najviše voli? Šta najviše volite pevati? Pa ja volim svu muziku, ali najviše narodnu muziku volim. Volim Sevdah, volim Šumadiju i tako. Bravo, bravo. Milica, hoćete li nam, možete nam nešto kažete o sebi? Ne znam, porodica, deca, familija, pošto je to nešto što je uvek sastavni deo ove naše priče. Da, to je nešto što je najvažnije za sve nas. Sigurno imam dva sina, imam snajku i tri unučeta. Bravo! Za sada, za sada. Bravo! A bit će ih još. Evo, ja ću se umešati, kad smo umešati kod porodice, ja ću predstaviti snajku Snežanu, unuka Luku i sestru Ljiljenu. Luka, uzme mikrofon slobodno. Luka, koliko imaš godina? Sedam. Sedam godina? Da. A pevaš ti pomalo? Da. Da. Šta voliš da pevaš? Možda nekog pevača. Kako, kako? Pusti ritam. Pusti ritam? Da. Ajmo da čujemo. Pusti ritam da te vozi, što si ko na iglama, sam bum blizu, žut nema frizu, sad ili nikada. Ne pusti ritam da te vozi, što si ko na iglama, sam bum blizu, žut nema frizu, sad ili nikada. Bravo, Luka! Bravo! Evo kako ulici razbijaju trenu, Rasplakao tako? Si baku, vidiš. Oni to bolje znaju od mene. Milice, ja sam htela da vas pitam nešto, pošto je to sigurno pitanje koje interesuje sve naše ovako gledaoce, evo i naravno našu publiku. Šta se tu desilo da ste vi, evo recimo, čekali toliko godina, pa da sada ova naša predivna publika i ovaj auditorijum večeras čuje vaš predivan glas? Pa ja sam bila, eto, ajde da kažem, svesna da lepo pevam kad je moja učiteljica to konstatovala u školi. Znači, kad sam pošla u školu, da, u osnovnu školu, pa posle, kad su bili nekakvi susreti sela, pa nekakve priredbe u mom kraju, tad sam ja pevala i bila pohvaljivana tako u tom lokalu, tako da kažem. U tim malim mestima. A onda sam se udala, pa su putevi bili druge prirode da ne mogu da budem neka velika Smatraš pevača. Smatraš da nije bilo moguće porodica? Da u, mom slučaju, u mom slučaju nije bilo moguće. Ili, možda sam ja Ali zašto? Kriva možete... za to, eto, tako da kažem. Možda nisam možete bila kažete... dovoljno jaka, dovoljno uporna, dovoljno... Čekajte, dovoljno ambiciozna, kažete... možda Molim ili to. Mogu da vas pitam nešto? Da. Možete mi kažete zašto niste mogli da uskladite nekakav... profesionalni i porodični život. Jer ja znam kad sam ja, kako sam se ja izborila sa mojim ocem kada sam otišla fakultet i kada je Saša Popović pitao mog oca da li ja mogu da pevam sa Lira Show i kada me moj tata pitao, pa nećeš valjda da ostaviš fakultet i da postaneš kafanska pevačica, shvatate. Ja sam se svim silama izborila i rekla ja ću i da učim i školu. Da je mene nekad davno pitao Saša Popović da ja pevam sa njim, ja bih znala šta ću da odgovorim. Bravo, da. I tad ne bi tako bila poslušna prema mom tati.
kad bi ja bila na vašem mestu. Ali u mom slučaju je bila neka druga situacija kad bi to mene, tako da kažem pod navodnicima, koštalo da budem deo moje porodice, deo moje kuće. I ja sam se odlučila da budem poslušna. Dobro. Razumela sam šta ste hteli da kažete. Ja predlažem da, Milice, mi vas čujemo ovde, pa ćemo nastaviti razgovor nakon pesme. Kada sretoh tebe, od tada te volim više nego sebe. Ti ne sudiš šta se u mome srcu zbiva, da za tobom gori željo moja živa. Ti duša kao ruža rana, pesmom mi se javiš, a očima šaraš i ne slutiš da mi boli srcu stvara. Zastani kraj mene, smiluj se na srce, što za tobom vene. Pogledaj me nežno, moja željo živa, pogledat će mi reći šta ti srce skriva. Ljubav mi srce mori, duša mi željo. Srce.
Ja. Ovo je sve toliko i emotivno i mislim da ne znam, vaše oči, to što ja osetim ovako, da je to nešto što više govori od reči. Ali evo, Mare, ti pitaš što si hteo. Srećam te, Žika mrtav hladan, tako da, znaš, treba neko konačno da bude hladne glave i srce. Ali Ilice, dobro, okay. Carice, kad ćete negde da pevate, da nas zovnete, da se naslušamo, dobro? Joj, koliko bi ja vaših pesma volila da otpevam. Dobro, ja se nadam, bit će prilike. Pa u sledećem krugu, da? Ako Bog da. U sledećem krugu. A otkud ova pesma, Milice? Radije bih ja otpevala nešto od Nade Mamule ili nešto tako, ali dobro. Ajde malo, ajde, slobodno. Na te Ferić pošla Nana. Bravo. S unucima. Bravo, i snagama, ajde nano, bo nano, da igramo i pjevamo. Bravo, Mica, bravo! Pa kaže! Bravo, Mica! Aj, nekada je i nana pjevala, cijela me je Herceg Bosna znala, aj, jak miše se momci sa svih strana, na konjima do mog babe Hana. Hvala lepo. Milice! Bravo, bravo. Mico, Mico. Ja se lakše diše, Milice. Prilično lakše. Baš mi je drago da... Slušaj, da, potpuno drugi utisak ja sada imam. Da. Milice. Moram da ti priznam da ne čuo ovu pesmu, ne bi znala šta da mislim, ali sad mi je jasno sve. Milice. Hvala lepo. Milice. Hvala, nadam se da je to bolje, to drugo mišljenje, nego ono prvo. Mnogo, mnogo bolje. Miličice. Da. Miličice. Neka mi i dragi gledalci ne zamere. Ja zaista poznajem sve kandidate i ne mogu da budem sa Milicom na vi. Ja sam na vi samo sa ljudima koje nama ne volim. Nama je ovde naređeno da budemo na vi, ali ja prosto ne mogu. Prate, posle tvog pevanja, kako ja da kažem vi sad? To nije ma kako vi? Kad ja imam, kad ja osjećam tvoju dušu i kao da si mi rod rođeni. Takođe, hvala. Takođe, hvala. Milice, da li ti se želja ispunila? Da li je sad ovo ostvarenje nečega što si ti čekala čitav život? Meni se ovo desilo, nisam to baš tako ni čekala. Ja sam to priželjkivala, želela, naravno. A sad kad se desilo, pa ovo je... Puna mi je duša, zaista. Puna mi je duša. Hvala od srca. Hvala od srca. Sestra Ljiljana, mi smo pričali i ona mi kaže da si ti uvek bila samouverena, da si verovala u sebe. Molim te, Ljiljana, kako si ti kao sestra nju doživljavala dok ste bili onog mladi? Kako je ona to, u čemu se ogledala njena to samopouzdanje? Pa mi smo se puno družile za vreme naših devojačkih dana. I otad ja nosim sve utiske vezane za moju Micu. Uvijek je bila toliko samouverena i mnogo mi se, znači, dopadao taj način kako iznosi pesmu, sa kojim emocijama ona se obraća svojoj publici. Milice, hvala ti, moja dušo, što postojiš i velika mi je radost što sam večeras ovde uz tebe. Bravo, lepo je imati tebe. Hvala svima vama koji ste se potrudili i realizovali ovaj projekat. Pozdravljam sve vas u žiriju. Nije ovo svakidašnja prilika, a nećete mi zameriti da pozdravim i sve naše u našoj Jošanici i našoj Žagubici i šire. Hvala puno svima. Živa bila ti, meni moja Milice. I živi bili svi. Živi bili svi. Dobro, ja imam jedno pitanje, a da li možete da kažete neku poruku svim ženama
devojkama budućim koje žele da ostvare svoje snove, a ako ih neko sputava, nebitno znači ko, znači nećemo govorimo ništa o tome, šta biste vi njima sada poručili iz ove perspektive? Ja bi svim tim devojčicama, ženama, bilo koje životne dobi da su, poručila da sanjaju svoje snove i da za snove nikad nije kasno. Bravo. Nikad nije kasno, zaista. Hvala. Evo, hvala. I ovo je dokaz da nikad nije kasno. Hvala. To znači da Milica očekuje neki rezultat iz ovog takmičenja, je li tako? Pa kogod je došao, on nešto očekuje. Ja, evo šta ja očekujem. Ja sam srećna što sam večeras ovde sa ovom divnom publikom, na ovoj blistavoj bini, ispred ovako predivnog, što bi ja, orkestra, ispred legendarnog žirija. To je dosta za svaku, za svaku skromnu dušu kao što je moja, ali... A što ne bih poželjela još, da otpevam još makar dve pesme. Ali ako se ne ostvari, zdravo da smo, zadovoljna sam i ovim. Sasvim. Draga Milice, divno je bilo biti večeras sa vama, meni posebno, pored vaše sestre, koje su sve vreme suze bile u očima. Drago mi je da smo mogli da podelimo tu emociju i sa vama i sa vašom porodicom. Vi se pridružite vašim kolegama u backstage-u, a mi, poštovani gledaoci, idemo na profil našeg sledećeg takmičara. Prvi put kad je uopšte objavljena na Radio Luksemburgu od Beatlesa Hey Jude, ja sam se zamrzao. Prvu pesmu koju sam otpeo u životu, Donovan. Ja sam svirao na gitari koja je bila električna gitara, ali sam skidao prve dve žice jer nisam imao bas gitaru i svirao bas na onim ostalim žicama. Sve je išlo dobro dok ja nisam krenuo da pevam na srpskom jeziku. Neizvestnost je bila egzistencijalne prirode. Znači, neizvestnost je bila koliko čovjek može da živi zaista od toga. Dečja stomatologija je nešto što čovjek mora da grize, da pridobije svako dete. Zašto vi s doktori? Zato što su 99% bili svi lekari. Nikad nije kasno. Dok smo gledali profil našeg sledećeg takmičara, Stalak je spreman za njegov prvi veliki nastup pod ovim velikim svetlima. Molim našeg sledećeg takmičara da nam se pridruži. Dobroveče. Ja sam Jovan Rašić, dolazim iz Zaječara, 45 plus 20. I... Bravo, bravo, čestitam. Znači, 65 godina, od februara u penziji. Bravo, Jovane. Kaže, ovde nikad nisi peo narodnjake. Nisam. Možda ponešto, onako. A da li ste u penziju otišli kao pevač? Ne. Nego? Kao stomatolog. Stomatolog. Kao stomatolog. Deči stomatolog. Deči stomatolog. Jovane, ja ću vas umešam, odmah ću da predstavim ko je pored mene. Ja mislim da je to sigurno tebi najdraže biće u tvom okruženju. Ne sumnjam da voliš svoju suprugu i stariju čerku, ali pored mene Jovanova najmlađa čerka Tijana. Mezimica. Dobro večer. Tijena, što si došla sama? Gde je starija sestra? Gde je mama? Zauzeti su. Ostali su zauzeti, tako da sad sam samo ja ovde. Jedan, ali vred. Eto, najmlađe dete, to je to. Jovane, sad ćete prepustiti žiriju. Nema veze, kaka god da je. Ali moram pre odmah da kažem. Ipak moram da kažem. Ja ću otkriti jednu tajnu. Jovan Rašić nije pevač amater. Jovan Rašić jeste stomatolog. Ali Jovan Rašić je prvi pevač generacije 5. Bravo, bravo, bravo. Znate,
Znači, u pitanju je pop muzika, je li u tako? U pitanju je da. Jedan vrhunski vokal koji ćete, naravno, svi vi čuti i naša široka publika malo kasnije. E sad ja, Jovane, tebe prepuštam našem šarmantnom žiriju. Izvolite. Evo, mogu ja da pitam, Jovana, ovo mi je jako ovako interesantno. Kad ste počeli da se bavite, konkretno, kad ste počeli da se bavite muzikom? Prvu gitaru sam dobio 64. godine. I to su neki, znači, neki početci. Koliko ste vi tada godina imali? Pa, lako je za račun, ja sam 50. godišnja, znači 14 godina. 14 godina. Eto. Da, Jovane, ja imam jedno pitanje. Vi ste praktično bili zajedno sa ostalim članovima benda, vi ste bili prvi pevač generacije 5, krenuli ste u tu priču. Šta je to i kad se to desilo da ste vi napustili bend? Pa ovako, 79. godina, zadnji koncert koji smo mi održali, to je bilo na stadionu JNA, kad je bilo dugme držalo onaj veliki koncert. Mi smo tu nastupali. Posle tog koncerta, ja više nisam bio član generacije 5 iz nekoliko razloga. Da li ćemo da budemo profesionalci do kraja ili ne, koju vrstu muzike svirati, koju ne. Jednostavno nismo se tu pronašli. Ja sam zbog sigurnosti svoje završio fakultet, jer ipak u to vreme svirati jazz rock nije bilo profitabilno. Tako da, u to vreme ste vrlo brzo posle toga vi se oženili, je li tako? Da. I da. Čerkica prva, pa da. Posle toga Ivana, Tijana. Ivana se rodila da ovde u Beogradu. Ja sam jedne večeri pozvao oca i pitao sam ga, u stvari rekao sam mu da hoću da se vratim za Zaječar, jer ne mogu da nađem posao kao stomatolog u Beogradu. I tako. Ko su vokalno-instrumentalni sastav Doktori? Viz Doktori. Tako je. Palo mi na pamet da napravimo jednu grupu koja će biti samo od Doktora. I zaista 90% su bili Doktori. Ja i dan danas radim sa roktorima, ne doktorima, jer ovih devojaka više nema. Ostali su samo roktori, malo čvršća muzika, ali i među njima isto ima i doktora i veterinara. Znači, Viz Doktori su bili doktori sa ženskim doktorkama, je li tako? Tako je. A sada su od Viz Doktori ostali roktori. I reci mi, molim te, sastav tog, ko šta svira i ko je ko doktora? Pa je ovako, solo gitara Miljan, on je specijalista urgentne medicine, rita gitaru i peva Mladen, on je ginekolog, klavijaturista je veterinar, ja pevam, a ostala dvojica nisu lekari. Dobro, jedan poziv za roktore, pozdrav. Vi mogli da se zovete i poliklinika, bez problema. Interesant, može. Jovane, šta ćeš nam pevati večeras? Pa rock and roll. Gary Moore, Walking by Myself. To je baš lepo. Hope you understand. I just want to
I love you, babe. You know. It's true. I give you all my love, baby. What more can I do? Walking by myself, I hope you understand. Da li ste vi zadovoljni, da, to jest da li si ti zadovoljan sad posle ovog izvođenja ove našim orkestrom i pratnjom? Ja sam već na probi sam bio zadovoljan. Eto, a resursi su zaista, kao što smo okay, videli nepresušni zaista, tog istog orkestra. Malo sam bio sumnjičav. Da, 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 iskreno, ja nisam. Iskreno. Nisam znao ko su. Ja sam gotovo sigurna da ćemo se mi ovde još dugo viđati narednih meseci, tako da taman sam pomislila, rekao sad ako bude morala samo na zubarsku stolicu kod tebe. Deči isto matolog. Međutim, tako da. Međutim... Nežan. Dobro, te volim. Taman, tako. Nežan kad treba. Strpljiv. A ja sam za te dečije stolice. Ja imam inače problem. Jovane, Šarica. Da ste mogli da birate stomatologija, dečija ili muzika, pošto vidim da vam ovo fantastično ide, šta biste izabrali? Dečja stomatologija je izuzetno teška. Izuzetno teška zato što rad sa decom iziskuje onako baš davanje sebe. Pridobiti jedno, dva deteta u toku dana je velika, velika stvar. I ja tu dečju stomatologiju zaista volim. Ne bih se bunio ni da se bavim ovim poslom profesionalno. Međutim, zaista u to vreme je to bilo neizvesno. Treba biti Zdravko Čolić pa da možeš da živiš od toga. Da, upravo ste. Hvala lepo na odgovoru. Hvala. Ovo je najbolja škola pevanja i najbolji pokazatelj šta je u stvari kod pevanja najbitnije. Koliko je bitno preneti taj unutrašnji osjećaj na ostale ljudi koji to slušaju. Mi smo ovde zaista svi uživali. Nego bih Tijanu pitao nešto. Tijana, uzmi mikrofon, molim te. Pošto ja znam da je Tijana i u muzičkoj školi klavir, znači Tijana je nasledila neki talenat od oca. Tako je. Tijana, da li će... Imala sam sreće da nasladim sluh od tate. Da li ćemo možda mi, da li ćeš ti možda nastaviti tamo gde... Ja mislim da ima bolji sluh nego ja. Ja bih volala da nastavim, ali mislim da treba još mnogo da učim da bi došla do njegovog nivoa. Ne nastaviti, nego ja mislim da je bolje da kažeš ovako. Ja mislim da ću se pridružiti mom tati u njegovoj karijeri, a možda ja napraviti još bolju, jer naravno nikad nije kasno. Nikad Jovane, nije kasno. Jovane, hvala vam za ovaj doživljaj. Jovane, želim vam puno sreće. Pridružite se vašim kolegama u backstage-u. Bilo je zadovoljstvo slušati vas. Izvolite. A mi, poštovani gledalci, idemo da vidimo našeg sledećeg takmičara. Počela sam u jednom restoranu. Došli su neki Bosanci. Radili su kao terenci bili. I onda su tražili od mene da im otpevam sevdalinku. Ja nisam znala šta je sevdalinka. Ja sam pošla da pevam, vrati se, nema vrati. Bilo je tuča zbog mene u kafani. Ali ne mnogo. Ja onda onako napikiram nekog. I kažem, šta je, šta mi gledaš? I onda pokan skače, šta je bilo, šta je bilo? I tuča. I ja ustajem prva. Ona je htjela da me zaposli u nekom restoranu da radim u kuhinji. Uspela je u tome, ali na kratko. E onda je moja sestra vidjela da ne mogu da me odvoje od muzike. I onda i ona digla ruke
I rekla, radi, kaže, sad šta hoćeš. Nikad nije kasno. I poštovani gledalci, videli smo profil naše sledeće kandidatkinje. Ostalo je samo da stane na ovaj krug pod svetlima ovih reflektora da vas zaseni. Izvolite! Hvala lepo. Dobroveče, dobro nam došli. Hoćete nam se predstaviti kako se zovete i koliko godine imate i odakle nam dolazite? Zovem se Slavica Mazić. Dolazim iz Kragujevca, imam 54 godine. Bravo, bravo, bravo. Slavice, kako si počela da pevaš? Je li neko u tvojoj porodici pevao ili odakle baš muzika? Pa nije niko pevao u mojej porodici, baš niko. Ja sam se tako rodila, valjda i od malena sam volela da pevam. U školi sam bila u horu, prva uvek, kad su bile te priredbe i šta ti da. I tako ceo život. I ceo život. Ja sam htela da vas pitam, vi ste otišli od kuće sa 17-18 godina. Gde ste otišli? Prvi put sam pevala u Kumanovu. Bokserski klub se tako zvao, da, taj restoran. Da? U stvari, to je bio klub bokserski, ali i tu sam prvi put zapevala. I šta ste pevali tada, Maz? Pa, znala sam tri pesme. Znala sam Vrati se, Neno, vrati, Čaša, Lomim ruke mi krvave i Fatum mori dušmanke. To su bile tri pesme koje sam ja znala. Nisam znala više. I tom prilikom je došao jedan čovek i kaže, otpevaj mi, kaže, jednu sedalinku. Da? I ja nisam znala šta je sedalinka. Pošteno. I onda sam počela da pevam Vrati se, Neno, vrati, i on je došao kao, ej, šta ti to radiš, kaže? Ja hoću sedalinku. I onda je Mira, jedna Piroćanka, bila tu sa mnom. Iskusnija. U stvari ja sa njom. I ona je skočila i kaže, daj, nemoj da diraš dete, kaže, prvi put uzela mikrofon u ruke. I on kaže, pa dobro, sine, kaže, onda pevaj, kaže, šta hoćeš? I ja sam celu noć tri pesme vrtela. Mazo, ja ću da se uključim ovde da predstavim tvoju podršku. Pored mene je Goran Mazić, tvoj sin. Da. Gorane, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, Gorane. Pored Gorana je Olja, je li tako? Olja je Goranova prijateljica. Dobroveče. Dobre, tako je. Prijatelj, Nenad. I tu je i Miljana, prijateljica Mazina. Molim jedan aplauz za Miljanu. I predlažem da mi tebe, Mazo, čujemo ovde, pa ćemo onda posle pričati. Može. Šta ćeš nam pevati, molim te, reci mi. Isplači se, otvori dušu, Snežane Đurišić. Isplači se, otvori dušu. I orkestar Aleksandra Ace Sofronijevića. Molim vas pozdrav. Isplači se, otvori dušu, ženi koja te volila, i ja sam još uvijek sam, i ja te meni sam prebolila, isplači se, otvori dušu.
Mazo. Hvala lepo. Hvala. Bravo. Mazo. Hvala. Mazo, bravo. Hvala. Tu smo svi zajedno davali podršku. Možemo i da sednemo sad. Pa bih ja sad... Ja bih te odmah preuzeo, pre nego što te prepustim žiriju. Sa 17-18 godina si počela da pevaš. Da. I ko ti je tu? Kako su tvoji roditelji reagovali na to? Pa nisu bili za to. Nisu mi dozvoljavali. Ja sam jednostavno otišla od kuće. Kako si otišla? Pa otišla sam sa muzičarima koji su tu radili u jednoj kafani, gde sam ja rođena. Oni su radili tu i ja sam, oni me čuli. I ja sam otišla s njima da pevam. I moji uopšte nisu znali ni gde sam, 3, 4, 5 godine, ne znam ni ja tačno koliko. Čekaj, sad. Ti si otišla... Od kuće. I nisi im se javljala 4-5 godina? Nisam, zato što mi je otac rekao ako budem otišla da pevam i da budem pevačica, da zaboravim da imam majku i oca. I onda ja sam otišla i više se nisam vraćala 3 godine, tako nešto, 3-4 godine. A gde ste vi, znači to je bio neki orkestar koji je svirao? Da. Gde je to bilo? To je bilo, ja sam rođena u Klini. Na Kosovo dole. I onda sam prešla ovamo, u Kragujevcu, u Srbiji, u stvari, malo po Makedoniji, malo u Srbiji. I tako je, i to je tako. Stvari, i počela je ta karijera, tu su počele, je li tako, kafanske da. Svirke, je li tako, vašare ili svadbe, šta si tad pevao? Nisam pevo? Još tad radila vašare i svadbe, radila sam samo kafanu. Ja znam puno kolega koji... Tebe poznaju, od Šabana Šaulića, preko Snežane Đurišić. Stalno se pričalo o nekoj Mazi u tom muzičarskom krugu koja peva super, koja je majstor za svadbe, majstor za kafane. I ta priča traje skoro zadnjih 20 godina. I Maza nikako nije mogla da se izvuče iz te priče. Kaži mi pravi razlog, zašto ti nisi... U jednom trenutku se trgla iz te kafane. Zašto se nisi trgla iz te priče? Šta je uticalo na to da ti ostaneš tu, u tom nekom krugu? Malo je teže. Najviše ljubav. Imala sam jednog dečka u kog sam mnogo bila zaljubljena. Nije to išlo. Onda sam upala u loše društvo. Tu je bilo i alkohola i droge nije. Čekaj, sad kažeš loše društvo. Loše društvo. Pa, šta ja znam? Tu gde su muzičari, tu je i alkohol. Mislim, to prati valjda kafanu. Sve mi jasno, ali pojasni mi to loše društvo. Pa loše društvo, svi su pili. Svi su bili maltene alkoholičari. Eto tako. I ja sam sa njima družila se, oni su dolazili u kafani gde sam ja pevala i onda ajde jednu po jednu i tako je to krenulo. A kako, koja je ta prva, ajde da vidim? Prva je bila Kruškovac od kog sam se ja napila da nisam znala gde se nalazim. Ej kuku, stani moljko. Ja sam čuo da su to najgore pijanstva, ali stvarno? Ja dotad nisam nikad opila. A i to se nastavilo, posle to pređe u naviku, naravno. To se posle nastavilo, posle je onda prešlo na vino, pa na, u stvari, pa na bambus. Mazo, koliko je godina trajalo? Pa trajalo je sve dok nisam Gorana rodila. Znači, Goran je u stvari preokrenuo tvoj život. Da li si se nekad zapitala, pretpostavljam da je to bilo u tim trenucima kad se Goran rodio, da li si sebi postavila, pita, Mazo, šta će to tebi? Jesam mnogo puta. Ali nekako, valjda to ušlo u krv i onda je to tako išlo. I jedva sam se iščupala iz toga. Gorane, kako ti sad ovu priču doživljavaš? Molim te, reci. Pa, veoma teško. Znam koliko je ona dobra pevačica i koliko ona prijatelja imala, naravno lažnih. Pored nje i znam koliko je ono dobar čovjek. I to je ono najbitnije. I vi ste, kad ste ti rodio, ti svakako posle, ajde, niko se ne seća kad je imao 3 godine, ali već negde 5, 6, 7, 8, verovatno se i sećaš.
ovaj, tvoja majka i tad pevala. I dan danas naravno, peva. Naravno, naravno, da. Jesi bio na tim nekim svirkama? Verovali ili ne, ja sam nju u životu svom bio na njenim nastupima pa jedno 4-5 puta. Verovali ili ne. Ja to mogu da razumem tako da si ti i tvog sina poučena možda svojim iskustvom tela na vreme da skloniš od kafane, ako se ne varam. Da. Pošto smo dotakli jednu temu koja je zaista ono, ovaj, i ozbiljna, kad bi sad mogla da vrati život, šta je to što bi promenila? Samo mi jednu stvar reci. Pa promenila bi mnogo šta. Promenila bi način života. Ne bi radila to što sam radila. Snimala bi verovatno. Bi borila se da postignem nešto u životu. To bi promenila. Da li je to poruka mladim, recimo mladim sada devojkama koje isto tako idu bez podrške? Da li to baš hoćete, kažete, da ostaju istrajne jednostavno u svojim snovima? Da, baš tako. Hvala lepo. Hvala lepo. Da li ti je drago što pa konačno... Naravno da jeste, pa naravno, kako nije. Što konačno tvoja majka ima jednu šansu veliku u životu da kao pevač se pokaže u pravom svetlu kao večeras ovde na ovoj velikoj bini, na velikoj ovoj televiziji pred ovim auditorijom. Da li ti je drago? Apsolutno, pa kako nije. Večera sam najponosniji sin. Bravo. Hvala. Malo odmoriš grlo sledeći put, ne sme da bude ovako umorno. Mislim da to ti je malo od bolesti, ja... Vodiš računa pre ovakvih manifestacija da odmaraš i da budeš dobra. I sve u svemu ti znaš da pevaš. I ja ti želim da se vidimo još koji put ovde, jer znam da si dobra. Hvala. Ja moj jako dobro prijatelj me učio o priči o vozovima na osnovu ličnog primjera, čuvena priča zlatni voz, srebrni voz i tako dalje. Kaže, zlatni voz mi je pobegao, ali srebrni neće, ne dam ga, pa Bog. Hvala, nadam se. Mazo! Hvala. Ti si na ovoj bini i znaš kako se zove ova emisija i koju poruku nosi, a poruka se zove... Nikad nije kasno. Hvala. Nije kasno, draga Mazo. I ja vam želim puno uspeha. Želim da se još uvek viđamo. To će naravno zavisiti od žirija, ali pored ovako zlatnog sina i ovako zlatne podrške, imate sve gotovo u životu. Naravno. Hvala vam puno, Mazo. Izvolite, pridružite se u backstage-u vašim kolegama, a mi, poštovani gledalci, idemo na sledeći profil. Stalno sam radio, tada je bio, ne znam što kažu ljudi, tada je hodao Bog po zemlji. Bilo je para ko blata. Ja sam se vratio sa Kemalom Malovićom, beš, maltene, samo sa jednim pantalonama i jaknom. Sve sam podijelio garderobu, ja došao iz Njemačke, pun ko brod. Kolega, onaj mu se sviđa jakna, ona džemper, košulja, sve sam dao. Koliko je tvoja cena? Rekao, ja ne znam, ja pijem po kafanama moja. Rekao, u kafani je sad bilo 200 marki za noć. Neko, 150, 200, nema veze. Rekao, ja ću doći, kar je, ja ću postati kartu u Minsku, doći, rekao, vozom, ne treba avionom. Ja sam skroman. Pjevao sam svima i onima gore pa do dna. I ja sam njemu dao predlog, Bože, da radimo mi nedeljom ovdje kod tebe, da muzika radi od 10 pa do 6 na večer. Koja ti nisi normalan. Ajde, rekao, pokušamo. Pokušamo. Radio najbolje u gradu. Od 10 do 6 najveće. Nisi mogao da uđeš. Nikad nije kasno. Može ovako ili drugačije? Videli smo kratki profil našeg sledećeg takmičara. Njegovu životnu priču ćemo čuti, ali ono što je najvažnije, njegovo pevačko umeće ćemo tek čuti. Molim da nam se sledeći takmičar pridruži.
Dobro večer svima. Prije nego bi me poželjeli da pitate nešto, ja sam donio mom prijatelju Šiki jedno pivo iz Stuttgarta. Pošto je on živio u Stuttgartu godinama. Pa dobro, ajde. Ja kažem, Žika ne pi, on će to da ostavi kao trofej u nekoj vitrini. Da ga želja mine, Žiko, izvoli. Da. Žika. Hvala tebi, Liko, moj dobri. Žika i Lika, dobro. Ja ću ovo posle emisije. Žika, Lika, ja, bravo, da. Da me malo podsjeti na neke mladalačke dane. Ali evo, kad si me Liko, ti mene već ovde prozvao. Naravno, hvala ti za pivo. Čekaj, molim, šta je ovo? A, Stuttgarter Hopbräu. Da. Proli. Dobro, to ćemo rešiti. Liko, evo, ja ću da te predstavim. Abdullah Fejzlić, Lika, molim jedan aplauz. Hvala. Liko, pre nego što kažeš koliko imaš godina, ja moram ti priznati, ja ovde teško ću da se snađem. Evo, sad ću da shvatite zašto. Sa moje leve strane je Dragica Berenji, Likina sadašnja supruga. Molim aplauz. Sa moje desne strane, pazite sad ovo, Lidija Fejzić, bivša supruga. Pazite, nije kraj. Liko, ti si kraj. Pazi sad, idemo dalje. Nađa Fejzić je ćerka iz prvog braka, je li tako? Sa Lidijom, jao, jadan ja. A sa gospođa tašta, to je bivša tašta, nije sadašnja tašta. I moj menadžer. Milica Jaklin, tašta. Bravo. Pa još jednom da ponovim. Sadašnja supruga, bivša supruga, ćerka iz prvog braka i tašta iz prvog braka. Bravo. Žiko, dobro, koliko ovaj mladić ima godina? Da li možemo da čujemo? E, Liko, kaži ti prvo meni koliko imaš godina. Žiko, ja sam to davno. 67. Bravo, 67 godina. Bravo. Ono što je jako interesantno, da glavni inicijator tvojeg učešća ovde je tvoja bivša supruga Lidija. Pazite sad još jednu stvar. Lidija nosi prezime, bivša supruga nosi prezime Fejzić, je li tako? Vaše prezime. A sadašnja supruga, Dragica, ne nosi vaše prezime. Od bivšeg muža. Dragica nosi prezime od bivšeg muža. Lidija, molim te, uzmi mikrofon, pazi sad ovo. Lidija, zašto si ti inicijator Likinog pojavljivanja ovde na ovoj sceni? Pa razlog je, obzirom da taj zajednički put nismo nastavili do kraja u životu, mislila sam da mu dugujem da bar u svom muzičkom uspehu napreduje. Mislim da je zadovoljio veliku publiku u inostranstvu, u drugim zemljama, ali kod kuće je ostao manje poznat. Znači, ovo je kao neki tvoj dug prema... Pa, mislim da nisam baš dužna, ali to mi je bila želja. To mi je... Šta misliš, koja će, ajde da kažem, bivša supruga i sadašnja supruga, koja će supruga više da navija za tebe večeras? Obe. Obe, tako je. I tašta. A ćerka pogotovo, ne? Gospođa Milice. Izvolite. Vi ste nekako ovde i vi dajete podršku punim srcem. Tako da ne, od početka. I ja sam deo inicijative. Milice, pazite sad jedno pitanje. Kakav je Lika bio zet? Lika je bio dobar čovek, dobar otac i dobar suprug. I moja cela familija voli Liku i danas dan. I mi svi ga volimo. I iz te velike ljubavi između njih dvoje, moja je unuka došla na svet, koju volim najviše na svetu. I ona je danas zaljubljena i do godine se udaje. Bravo! Žiko, Liko, ja zaista molim našu publiku da jednim velikim aplauzom pozdravi ovako divne porodične odnose. Bravo!
Hvala puno. Hvala. To je redkost kod nas. Stani slobodno na sredinu, nemoj da se plašiš od žirija. Evo, ja te sad prepoznam. Sigurno žiri ima par pitanja za tebe, jer ako tebe ima 300 čuda, vidim ja. Kako smo krenuli? Ja neću da pričam mnogo o Liki. Ja od njemu sve znam i mnogo mi je drago što te vidim, mnogo mi je drago što vidim i Lidiju. I tačno znam da je Lidija krivac za ovo večeras. Ali objasnite nam tu vezu. Ja koliko razumem, ti znaš Liku od ranije, je li tako? Ja znam Liku mnogo godina i Lika je bio tako dobar pevač da u mojoj najvećoj slavi tada u to vreme, pre 15-20 godina, kad se zemlja tresla od mojih turneja i nastupa, ja sam Liku uzela za svoga gosta i puna 3 meseca sam bila srećna što sam mogla da slušam takvog pevača. Ja se nadam, Liko, da si još uvek ono što si bio. Bravo. Pa, čuje negde. Ja isto se nadam da je dobro išao. Ja sam, inače, u njihovu kuću i u njihov život ušla kad je Nađa imala 1-2 dana. Znači, bila je mala beba. Lika, znači, vi ste aktivni pevački, je li tako? Još pevam. Tako, svuda? 50 godina. Gde najviše? 50 godina pevam. Pevam najviše sad Stuttgart, Minhen, do švajcarske granice, malo Frankfurt, tako, to ti mjesta pevam. Neka svadba, rođendani i tako, ta veselja. Ali, najviše sam volio kafanu. Jel možemo mi da čujemo sada šta biste vi nama večeras otpevali? Baš da čujemo taj divni glas koji je, evo, Vesna vas je nahvalila, pa stvarno, evo da čujemo. A što ne bi moglo. Bravo. Nikad nije kasno, jel? Bravo, Liko. Šta ćemo, Liko, pevati večeras? Ima jedna krčma u planini. Bravo za izbor. Ima jedna krčma u planini, vide joj se svjetla noću u dolini. Oto pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Lara, čista rokrčmara. A mi žena noće, što u srcu krije, ona Mara, ja zbog tebe pije. Stigne gore u planinu, novu snagu nađe u rumenom vinu. Arčila vedra, igraju joj njedra, kad mom stolu dođe, mene tu da prođe. Viva
daj planića, stavljaj na muke, harmonika šalje sa planine zvuke. Meni sine lice, mlade krčmarice, oči kao badem, pa se na put date. Pa bravo, Liko! Malo je, bro. Hvala puno. Hvala, hvala. Ja mislim, Liko, da samo ja znam kako je tebi, brate, sada. Vesna, dobro, dobro. Znam ja, mislim tu na to, sad u ovom momentu, pošto znam celu tu situaciju i znam da ti... Da ti nije tih muka, pokidao bi nas tek ovde i tek moram ćeš. Moram da kažem nešto, izvini što vas prekidam, ali prvo moram ti kažem, Liko, ti si kralj, ti si Bog, bre. Moram jedan aplauz za Liku. Hvala puno, hvala, hvala. Ja sam zbog ove situacije žile očekivao će čovjek da peva i prvi i drugi glas, majke mi. Ma ja ovde vidim kako su ove devojčice... uzbuđene bili, kako su zadovoljne bili. Vidi, koliko one tebe vole. To sam sad ja video ovde. Ja sam siguran da ta ljubav je u stvari proizvod tvoje ljubavi prema njima, jer se vidi koliko je tvoje srce. Žiko, treba biti čovjek, jel? Treba biti na zemlji. Bravo, bravo, da. Moramo da se volimo, da praštamo, jer čovjek koji prašta, on je veliki čovjek za mene, jel? Vidi, prošlo je 10 sati, toliko si me raspoložio da ću ja ovo pivo da otvorim, a tebi prepustam žiriju. Vidite šta je ženska podrška. Prava ženska podrška je jedan veliki aplauz za vas. Hvala. Hoćete nam reći gde ste, kako ste počeli, kako je počela vaša karijera? Pa ja kao mali sam počeo da pevam i u školi, možda sam neki 10-11 godina, pojma nemam. I 63. godine bio je, tad je bila Jugoslavija, bio je tad omladinske brigade, jel? I ja sam pevao prvi put, bilo je Kolašin, Bijelo polje, se radi autoput. I tad sam pevao na radio Titogradu pjesmu Stara staza, zajima i mamovića. To sam pevao u Titogradu, tad su bili gosti večeri Ana Štefok i ne znam, još je neko bio. Tad sam bio mlad, 15 godina, 16. I osvojio sam prvo mjesto i dobio sam dijela Ive Andrića. Što kaže Mujo Suljist i kada je čuo, na Drini čupriju, kada je kako čuo, ja hodao po njoj, kaže. I tako sam ja dobio dijela Ive Andrića. Bravo. Osvojio prvi glas i tako su oni tijeli da me ostavio. Titograd je ja mlad i nisam znao, majka dolazi kući, tako da sam se vratio u moje mjesto. I tad su počeli ti festivali po Bosni i Hercegovini. Ja sam se prijavio u Sarajevo na Vratnik za prvi glas Bosne i Hercegovine. To je bilo 67. godine. I tad sam u Sarajevu, kad je bila proba kao ovdje, da smo probali sad isto, ja sam otpio jednu strofu, ušao je Jovica Petković i rekao, ko pjeva to? Ja sam tad imao dugu kosu. Htjeli su od mene napraviti novog hokeja, ali šta ja znam. Duga kosa je tako, lep, to je bilo to vreme, da. I onda oni su rekli, to je momak to i to. Ja sam onda kasnije pjevao, bio žirište, ja znam što je bilo. Bilo nas 20 nešto pjevača. Ja sam spojio prvo mjesto. Bravo, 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 bravo. I tako je počelo to moje pjevanje po kafanama. Gore dole, otišao sam u vojsku, bio sam u Kraljevu armiji. Čuo sam da si u vojsci bio u zatvoru. 180 dana. Kako 180 dana u zatvoru? Pa ne odjednom. Ne. Po 7, po 8. Ti si to iz više puta. Jeste, samo što sam bježao u grad. I samo zbog toga? Samo zbog toga, ništa više. Evo jedan primjer. Ja sam u Vrnačkoj vanji je svirala tad Radmila Mihajlović, koja njena pjesma U ranama srce moje. I svira harmoniku i peva, jel? I nas vojnika 10. Oni su pitali da ja odpijem neku pjesmu. Ja sam pjevao pjesmu i sad ulazi moj major Sreta Grbić, dobro se sjećam. I
njegovi ti, ovaj, što hapse nas koji smo posle 12. Vojna policija. Jeste. I ja sam rekao samo za druga majora i njegovo društvo, kada je gospodine Fejziću, tad je bilo druže Fejzić, jel? Da. 7 dana zatvora, sutra se vidimo u Čilukovcu zatvoru. Tako. Ja samo želim da pitam još nešto. Izvolite. Pošto ste penzioner, tako, nemački danas, da, ako sam dobro shvatio. Kako to danas izgleda? Je li to bio pravi izbor? Ja nisam znao što kažu Bosanci da se laktam. Dobro. Išao sam na turneje i vidio sam, ja sam odnio dva kofera garderobe iz Düsseldorfa, tad sam bio u Düsseldorfu. Došao sam u Beč sa Kemavom, Malovićišom, u jednim farmericama i jakni. Sve sam podelio. Je li bio pravi izbor? Pravi izbor je bio, jeste. I dobro je, ja nije mi šao. Ali volim muziku, volim pesmu. Što niste napravio karijenu, neku veću, ovaj, kriva je kafana i život ili, vojenski i tako. Pa dobro, i Lidija je bilo kriva. Tako. A da li bi nešto ti promenio u životu sad, kad bi mogao da vratiš to vreme jedno 30-ak, 40 godina? Ma ne bi nikad u životu. Ništa? Uvijek isto. Bravo. Ne, meni je dobro. Liko, recite mi, molim vas, jeste vi snimili nekada nešto? Ja sam snimio prvu ploču 86. godine za Diskos Aleksandrovac. Bila je ploča platinasta, prodata je negdje preko 100.000 primjeraka. Bravo! Bravo. Onda sam snimio drugu ploču u Maribor u studiju Halida Muslimovića. I tako, onda sam to snimio, onda kasnije kad sam snimio, moji prijatelji pevači su me kasnije preporučivali po kafanama da ja budem gost večeri. I tako da sam vidim, mali... Vesna vas je zaista puno pohvalila i baš mi je ja drago Vesni... i uverila nas je u to što je rekla. Vi ste nas uverili u stvari. Ja se Vesni mnogo zahvaljujem za tad što sam bio, imao sam čast, kao i što večeras imam čast da budem ovdje. Šta vi očekujete večeras od ovog takmičenja? Ja sam optimista uvijek u životu. Pa, ako sam zaslužio, neka idem dalje. Ako nisam, ja sam opet zadovoljan. Bravo. Super. Bila mi je čast da me vidim, ne znam koliko, 2 miliona, 3 milion. Svi me znaju po Evropi tamo i tako, et. Hvala vam puno. Ako prođem, vidimo se. Ako ne prođem, želim vam sve najbolje. Bravo, hvala. Hvala. Hvala, Liko. Hvala vama puno. Večeras smo mnogo toga lepog čuli, lepog saznali, što je najvažnije, kako porodica može da bude na okupu i složna. Može da bude, treba samo poštovanje, ljubav, drugarstvo i treba biti čovjek, ništa više. Tako je. Mnogo toga se u ovoj emisiji uči. Hvala vam, Liko. Pridružite se vašim kolegama. I nikad nije kasno. Nikad nije kasno. A posebno da mi, poštovani gledalci, zajedno vidimo sljedeći profil. Sada, kada bih mogla da vratim vreme, verovatno bi neke stvari drugačije uradila, ali tu smo gde smo. Postoje neke dve pesme gde se celo moje društvo smeje, ovi to su dve pesme koje ja znam, u stvari jedna, Mito Bekrio, to je nešto što ja umem da zapevam. Moje zbiljnije bavljanje muzikom počinje 88. sasvim slučajno kada je jedan bend ostao bez pevačice. To je isto moja ljubav, znači muzika pa motori. Motore sam počela da vozim sa 13 godina i ovi, seća se u to vreme tati neki APN 4 sa 4 brzine nožne. Ja se stvarno ne sećam kako su došli do mene. Uglavnom sećam se da su došli golfom ispred mog ulaza u Katanićevoj i pustili su mi neke demo snimke. Ja sam se oduševila. To je grupa iz Požarevca, zove se kao Bang. Muzika je zaista moja ljubav. Ja sam i u sve ovo ušla baš bukvalno iz čiste ljubavi. Eto, možda je lepo što ova emisija postoji, možda stvarno nikad nije kasno. Bio kratak profil naše sledeće takmičarke. Ostalo je samo da je vidimo ovde na sceni i da nam zapeva. Pozdravimo je! Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas hoćete našla. Hoćete nam se predstaviti, molim vas, kako se zovete, koliko godina imate? Ja sam Gordana Goga Kostić-Ćirić. Imam 45 godina, za 2 meseca punim 46. Bravo, znači, bravo. Znači, zadnji voz za ovu emisiju. Prvi voz. Ili prvi.
Šta ste vi to završili? Vidim u vašoj biografiji da ste počeli se bavite sviranjem, pevanjem. Hoćete malo da nam pojasnite? Pa ja sam kao mala upisala muzičku školu i završila sam nižu muzičku školu klavir. I onda sam negde u srednjoj školi počela da sviram klavijature. Malo posle toga sam ušla u jedan bend u kome sam isto bila klavijaturista, a posle toga sam eto iznenada nekim pukim slučajem postala i pevačica jedne grupe koja se zove kao Bang, to je zvala se. I to je bio neki početak moje karijere, Akvaris. A već i kraj. Jel to beše neki... U studiju su snimali Akvaris. Da, snimili smo ploču u to vreme, 89. godine. A bilo je nekih festivala i bilo je... Jeste, učestvovala sam na Beogradskom proleću 91. i na Zaječarskoj gitarijadi sam bila 92. Leontina. I to je posljednje moje pojavljivanje ovako pred publikom 92. godine. A šta se desila posle toga, Gogo? Pa ništa, ne znam ni ja, eto. Kad bi počela sad klupko života da odmotavam, ima tu puno nekih čvorića, manjih, većih, ali... Još to niste razmotali? Nisam i ne želim, ja idem napred. A, bravo, dobro, bravo. A kako slavim. Je bila ova vaša saradnja sa Leontinom? Šta se tu zbivalo? Leontina je bila prateći vokal u toj grupi kao Bangu koje sam ja bila kao, u stvari pozvana da budem pevačica. I zaista smo se jako lepo družile. Imali smo i svirke, tako da eto, naše poznanstvo traje, znači, od negde 89. godine. Ali bilo je ovde i fitnessa, i bajkera, i novinar, i tako, svašta nešto. Jeste, jeste. Ja sam se bavila u srednjoj školi novinarstvom, radila sam u pop roku, imala sam čak svoju rubriku. I to je, mislim, to su sve neke stvari, pevanje, novinarstvo, sport, isto neke stvari koje su moj život tada ispunjavale, a sada bi me mnogo više činile srećnim da sve to mogu ponovo da imam. Ali eto, povrede u sportu, u muzici krenula stala fakultet, apsolvent stomatologije i tu počela stala, mislim, tako da nema veze. Ali nikad život, nije kasno. Znači, život eto, teče dalje, bravo. Tako je, ja bravo. Samo, do skoro sam bila neko ko se mnogo jede zbog nekih stvari, nervira, ali sam rekla sebi, ne, sve to iza, idemo dalje, idemo napred. Kažu da priča pevači, kažu da priča umara glasnice više nego samo pevanje. A imam utisak da se tebi baš peva večeras, pa bi mi voljeli tebe da čujemo prvo. Ja čekam 25 godina ovu scenu, ovu muzičare. Mnogo sam srećna. Dajde čujemo prvo pevanje, pa ćemo da nastavimo priču lagano. Maži. Stano izvlači iz sećanja zlatom obojena. Kada smo se prvi put poljubili ti i ja, slučajni svedoci naše ljubavi dok odkucava sad. Poruke na zidu pune nežnosti ovaj stan. Kad istekne vreme i krenem lagano, još jedno dan ljubavi, kad mi istekne vreme
spavanja zlo domoboje da odbačena odeća kraj kreveta ti i ja zraci sunca znoj na tvojim leđima to do goreba nad srećnima tužan kraj kad mi istekne vreme i krenem lagano još jednom bih htela da dotaknem samo u mislima taj savršen sceni tako jedan moćan, jak i impresivan glas. Ja sam zaista oduševljena, iskreno vam kažem. Puno vam hvala, puno vam hvala. Divno što ste se prijavili, jako lepo. Dobro, mislim da je vreme i da predstavimo tvoju podršku. Ja sam zajedno s njima navio za tebe. Majka je bila onako naj... Majka, slobodna, nema treme. Sjajno. Moram da predstavim, znači, pored mene je Violeta Kostić, Gogina majka, Srbobran otac, naravno, Srbobran Kostić, Dragica i Ivona, to su njene prijateljice, i sa druge strane Irena i Vlatka, prijateljice, zajedno su došle da ti daju podršku i veruj mi, znaš kako su ovde navijali. Majko, kako nam je Goga pevala? Recite mi, molim vas. Savršeno pevala. Nešto je moja, to ste sad pokazali i vidjelo. Ma nešto je moja. Pa da. Ona od uvek peva od malih nogu i to je stvarno pevanje savršeno. Svi su joj rekli, ko je god čuo. Bravo. Ja sam malo prepričao i sa Srbobranom. Srbobrane, uzite evo mikrofon. Pošto ja imam i bubicu, pa i mikrofon, ja sam zbunjen ovde. Znate, puno emocija i svega, pa nemojte da mi zamerite. Srbobrane, malo pa smo pričali i vi ste rekli da je ona od malih nogu pevala i imala taj talenat. Da. Mi smo tada bili u Libiji gde sam ja radio, bio na privremenom radu. I ona je od 5-6 godine već pokazivala svoj taj veliki talenat. Ona je skidala pesme Kim Wild, onda... Viki Leandros i ostalih i svih naših pevačica. Tako da, što kaže, u njoj je već čučilo nešto pozitivno što se tiče muzike. Ja sam vidio da je puno stvari započela, u stvari i bavi se vrlo svestrano. Svirala je klavir, tata i brat muzičari, vi ste se bavili... On je vrsni violinista, Predrag, njen brat isto, koji je sad u Americi, u Kaliforniji. Čekajte, nisam razumio. Znači, vaš sin sad živi u Kaliforniji, da? Čime se on bavi? On je, pravo da vam kažem, tamo završio neke škole, što ja znam, u vezi nekretnina. Aha, brokerski. Da, da, nešto tako. Dobro, znači i on svira, je li tako? Violinu. Violinu. Moje, vaše mišljenje, zašto... Ajde da kažem, nikad nije kasno. Naravno da nikad nije kasno. Nikad nije kasno. Ali šta je to uticalo što, eto, tek sada?
Pa, na velika vrata. Ona se bavila i sportom i, ovaj, i pevanjem i ja ne znam, ništa nije moglo da prođe pored nje da ona ne uhvati to. Svestrana. Svestrana. Moj zaključak je da u buduće, a i možda i savjet, pa bar da si se odredila pa da budeš najbolja bajkerka ili da budeš najbolja fitness trener. To jesam, sigurno. Jesi? Sigurno. Bravo. Zato znam da jesam, za ovo tek moram da se dokazujem drugo. Čekaj, da je Majka oči nešto kaže. Ona je Beverly Lady, ima Vespu. Beverly Lady ima Vespu. Pa Beverly, da, pjađa motor. Dobro, Žile, moraš, molim te, za naš široki auditorijum, pošto ja sam inače jako veliki protivnik, ne znam, stranih reči da vam kažem, ali pošto ja znam da nas gleda običan narod, molim te, objasni našim gledalcima šta znači bajkerka. Novinarstvo, pevanje, sve je to veoma jasno. Ali objasni, molim te, našoj publici, šta je to biti bajkerka? Biti bajker je nekako i logično, pošto su tu uglavnom muškarci, ali biti ženska bajkerka je šta? Pa to znači da žena vozi motora. Ja motore vozim od 13. godine i do dan danas. I evo ga, sad je spreman za garažu. Bravo. Da prespava zimu. I to je moj najbolji prijatelj koji me nikada nije izdao. Evo, već 10 godina ga vozim i stvarno smo kao jedno. Zašto se vi niste posvetili toj karijeri? Možete da nam odgovorite? Jeste nešto snimali, radili, pevali? Pa jesam, je jesam, ali mene nekako pratila ta sudbina da uvek nešto započnem i to krene i onda stane. I ne samo u muzici, u svemu, mislim, stvarno mi je to, to mi je neka rak rana. I nekako sve se ove godine namestilo, i ova audicija, i prošla sam audiciju, i krenula sam da pevam, i da vežbam, i da učim pesme. Sve se nekako pogodilo, onda ispalo ovo sa veteranima. Mislim, da li sve si otišla do fakulteta možda? Nisam, tamo nisam prošla. Mislim da bi bilo sasvim okej da ove godine... Od 2000-te nisam prošla. Stigneš daleko u ovom takmičenju i da, pošto si apsolvent stomatologije, završiš to, staviš tačke. Prosto ima ljudi koji mnogo stvari započnu u prvoj polovini života, a završavaju u drugoj polovini. Tako da mislim da si ti pravi primer za to. Ja bih da uzem diplomu, ali da se bavim pevanjem. Pa da, ali morat ćeš da pokažeš diplomu. Eto. Pa dobro, imam ja što je nekih diploma. Dobro, ja koliko zaključujem, vi biste voleli sada, znači, da stavite tačku na neke stvari i da krenete dalje. Da. Zašto? Zašto? Publika naša, molim, zašto? Jer nikad nije kasno! Bravo! Nikad nije kasno. Samo napred. Pridruži se svojim kolegama koji su večeras učestvovali u našoj drugoj emisiji, u našem show programu takmičarskom. Nikad nije kasno. A mi, poštovani gledalci, idemo na profil sledećeg takmičara. Za sve je kriv, evo, moj pokojni ujak koji je video talenat u meni, ali ne bi on mogao to da ja nisam po ceo dan lupao šerpe i lonce. Ako smo već bili na hrani, to su bile neke, to su bili neki paprikaši, neki gulaši. Nikad mi nismo jeli meso u tim godinama. Redko je muzici dato meso. Ja kad sam počeo da sviram gitaru, ja sam obrio na letnjem raspustu, obrio se do glave, isekao trepavice, obrio obrve. Znači, totalno sam se unakazio i ja sam tih 3 meseca koliko je trajao letnji raspust, meni je bio prosek vežbe od 15 do 18 sati, to je neviđeno. Selo Ba, gde je retko muzika dolazila da nije izmaltretirana. Nikad nije kasno. Evo, poštovani gledalci, videli smo ko je naš sledeći takmičar. Ja ga molim da nam se pridruži na sceni. Dobroveče. Dobroveče. Hoćete nam se predstaviti? Ja sam Dragan Vasić, prijatelji me zovu Caki, dolazim iz Valjeva. A koliko imate godina? Ja imam 54 godine. Bravo. Caki, kada si počeo, kada ste počeli da pevate i... Pa evo ovako, počeo sam da sviram harmoniku
sa 8 i već sam negde, Boga mi, počeo da zarađujem 71. druge godine, ovako bio sam atrakcija, penjali su me na 100 stolove. Kad je bio taj prvi nastup? Prvi moj nastup, kad sam osetio prvi put mikrofon, znači, ja nisam video nikoga, svi su se smijali, jer sam ja ne pevao, ja sam vrištao na mikrofon, orkestar je stao, ja nisam nikoga čuo, ja sam slušao, nešto je izlazio od nekud, da li sam ja, da li nisam, ja sam se tu uživio i onda sam gromoglasan aplauz dobio. Dragane! Dragane, izvolite. Pa ti se raspričao, mi treba mi jedno pa ja čekati da čujemo kako čovjek pevaš. Ali ja moram pre nego što zapevaš, moram da predstavim naravno tvoju porodicu. Prvenstveno tvoju suprugu Draganu. Molim jedan aplauz za Draganu. Slušajte Dragana ovde. Ja pitam Dragana, sve istina, kaže, jeste, jeste. Ali imaće ona još nešto da kaže. Tu je kolega Đura Savić. Inače, 30 godina radimo zajedno, 30. 30 godina radite zajedno. Đura je bas gitarista ili basista, kako bi ja to rekao, moj štim kolega, poštovanje Đuro, poštovanje. Ovde je bratanac Marko, je li tako? Bratanac, molim, i prijateljica Tanja Vujić. Tanja Vujić je prijateljica i porodice. Tanja kaže za tebe da si maestro. Tanja, kako je to on sad maestro vaš? Pa kako, od uvek je bio maestro naš. Šta znači maestro? Maestro. Zna se što znači maestro. Znači Dragan maestro Caki, ali ja samo da pitam nešto i suprugu Draganu. Dragane, malo pre smo pričali, ali postavio sam pitanje to isto i suprugi gospodina Dragija Domića. Da? Kako je živeti sa čovekom koji se bavi muzikom? Pa nekad jako zanimljivo, a nekad, boga mi, teško. Kad je to? Dobro. Kad je pa to teško je, muzičari žive obično kao momci, onda nije baš lako, ali šta da radimo, tako smo odabrale. I Dragan i sad živi kao momak? Da, zašto da ne? Bo, trudi se bar, kao pa, ja. Pa trudi se. Mi se trudimo, treba. Mi u ovim godinama se zaista trudimo da živimo pa, kao momci. Pa ovo su momci. Najbolje godine vaše. Odnosno njegove, da. Pa ja to pričam, nego ne veruju mi baš svi, ali nema veze. Pa dobro, ko hoće neka veruje. Da vas pitam jednu stvar. Kažete. Znači, živi kao momak. I, da. I to noćni život, tako? Pa malo manje sad, ali... Kažu za muzičare, pevače, kaže, žive život slepih miševa. Znači, bude se noću. Noću su aktivni, a danju spavaju. Pa tako, otprilike. A kad pričamo o to, voli da živi kao momak. Dragi kaže da nikad nije priznao. Priznao Caki? Nije ni Caki priznao i ne treba da prizna. Znači, ne treba da prizna. Ne. Ima moju podršku uvek. Sve ne priznam. Ne priznajemo. Sve. Znači, jedan savjet za muškarce, da rezimiram ono što je rekao Dragi Domić, a sada se je potvrdilo. Znači, slušajte me sad dobro. Ako negde zabrljate u životu, a desi se to možda i ponekad se desi, uvek ima neki razlog da li je to alkohol, nikad ne priznajte. Nema priznavanja. Izvini, Žive. Tako je. Izvini. Može i obrnuto, sve priznaj. Ne, nikad. Sve priznaj. Joj, mare. Šta da veruje, nikad, vidi, mogu da vam čupaju nokte kao malom radojici. Ne priznajemo ništa. Dobro, još bi nešto pitao. Da li ti, Breno, čuješ šta pitao? Pitao bi nešto Marka. Marko je bratanac. Ne znam, oni malo lupe i gluposti ovi muškarci, ali ne, a veze. Oni da priznaju, mi bi im i opravo... Ne, ma ni ne vidim. Znaš, ko je onaj... Ti imaš jednu jako lepu pesmu, znaš, si pevala. Da li si slep kod očiju? E, mi smo slepe kod očiju, prema tome... Priznao, ne priznao. Priznao, ne priznao. Dobro, opet smo se složili. Život teče dalje, da. Nego, teo sam Marka nešto da pitam. Marko, uzmi mikrofon. Tvoj stric, jel tako? Kako ga ti zoveš? Čiča. Čiča, jel tako? Čiča. Kako Čiča peva? On svira i peva najbolje na svijetu. E, pa dobro. Ako Čiča svire i peva, večeras će Čiča da nam peva. Ja u tom svetu od svog rođenja i svi mi kažu hej, cigane,
sam cigan i moja majka, svi moji preci isto su to, le, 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 le. To što sam cigan, sam nije važno, važno je samo da nemam svoj dom. Ciganin sam ja, nemam nikoga, samo jednu staru vigovinu. S pesmom tugu je, s pesmom drugu je, bez mi živo. Svi su pomrli, što su nad sa mnom svirali, le, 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 le. Stari cigani, svi su pomrli, što su meka sa mnom svirali. I niko, niko, niko nemamo sin care violine i po neku čašu rakije. Niko, niko, niko nemamo sin care violine i po neku čašu rakije. Životu moj, dužnom ciganskom, ja nikad nisam imao svoj dom. S pesmom tuguje, s pesmom druguje, bez mi život. Su neka sa mnom svirali. I niko, niko, niko nemamo osim stare violine i po neku čašu rakije. Nikog, nikog, nikog nemamo osim stare violine. Pod hitno, pod hitno. Ti čujem, bravo. Čujem da možeš da pevaš sve. Znači, pod hitno me oporavi od ove pesme. Otpeve nešto ili od Adila ili od Muharema. Ne, znači, ne razumem da ti koji možeš sve da pevaš, nađeš ovu pesmu i da mene smoriš. Vadi se odmah. U srcu mom ne otkrive cvet, rasteš ti. Ajmo, e. Svaki tren sam tužan i uvek mi na tebe.
krava. Molim te dođi mi ti u godini jedan dan, u godini jedan dan. Dobro pevate i verujte mi, 50% vam je ključ u izboru pesme. Ako ja ovde ne mogu da se prevrnem sa ove stolice, ništa od pevanja što vi dobro pevate. Caki, ja iz priče znam, a ti ćeš da nastaviš priču. Selo, ba, svadba, mladoženja, beženje po šumi. Iz priče nam tu priču da čuje publika šta sve doživljavaju pevači i muzičari na svojim nastupima. E pa, desilo se da moj ujak pokojni istuče mladoženju na jednom vašeru i kako je drugi čovjek pogodio, on je znao gde ide i kad je došao, tu je nastalo krkljanac. Onda su nas zatvorili u jednu prostoriju, mog ujaka su šamarali, čupali. Čekaj, ko vas je zatvorio? Rodbina. Mladoženja kad ga je video, on se obradovao. Samo tako, ali došao si. I posle on je zahtevao da ujak ode u svatove i ujak u međuvremenu, kako su ga maltretirali, mi kažemo u mirničkom kraju vrzina. Onda je izvuku kolac iz vrzine i udario mladoženju na dva puta po glavi i pobegao je onda vamo prema nama i rekao daj kaput, uvio sam mladoženju. I kako sam ja imao tek možda 12-13 godina, ja sam zalutao. Bežeći, zalutao sam u šumu i dva dana... Čekaj, on došli i kaže, ubio sam mladoženju, svatovi jure njega. Jure njega, a mi bežimo kud koji. Ja sam zalutao neku šumu, jednu noć sam proveo u šumi, pa onda... Mladoženje je dobro, samo mi je to bitno. Mladoženje je živa, malo krvava, ali je dobro. Ali su uspeo se oženi, ono, venčaj. Pa oni su kao krenuli da se venčaju. Pa, jel se oželio uopšte? Pa, ne znam, posle nisu to... Dobro da ste vi brzo trčali da vas nisu dohvatili svatovi, inače je bilo biti... Nisu mene hteli, ja sam bio dete, tako inače su protrčavali. Dobro, hvala vam. Hvala vam, evo, Dragana, da se pozdravi sa vama. Hvala vam. Hvala puno na ovoj sceni. Ima i suza, a ima i smeha, ali važno je da se na ovom krugu snovi ostvaruju. Hvala vam još jedan put, pridružite se vašim kolegama u backstage-u, jer je došlo vreme, poštovani gledaoci, da žiri veća i da odluči koji je to takmičar koji će nas, nažalost, večeras napustiti. Nije im lako, a dok oni većaju, da mi pogledamo retrospektivu svih onih koji su učestvovali večeras. Daj stani na čas i daj mi snage da oprostim se baro nje. Ljubave mi srce mori, duša mi željom gori, za tvojim očima, za tvojim usnama, danima i noćima. You know. Jedna krčma u planini, vide joj se svjetla noću u dolini. Kod opali svijeće i po krčmi šeće. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htela da dotaknem samo u mislima.
podrške za sve naše takmičare. Žiri je doneo svoju odluku i ja bih zamolila lepu Brenu, koja je bila specijalni gost u našem večerašnjem žiriju, da donese koverac sa odlukom. A ja ću reći da su večeras bili sa nama Dragi Domić senior, 63 godine, Milica Veljović, 55 godina, Dragan Vasić Caki, 54 godine, Jovan Rašić, 65 godina, Slavica Mazić Maza, 53 godine, Abdulah Fejzić Lika, 67 godina i Gordana Kostić, 45 godina. Breno, hvala, znam da je bilo teško. Znam. Ja ću samo da pogledam odluku, da se pomerim od naših takmičara, da pogledam odluku. Da. Videla sam odluku i krenuću ovako. Reći ću vam da će dalje ići Dragan Vasić Caki! Evo malo ovde da stanem i da kažem da dalje ide. Kažem da takmičenje nastavlja i vidjet ćemo je u drugom krugu. Gordana Kostić-Irić, bravo, dobro! Ekipi radosnih će se pridružiti, jel dalje ide? Mi idemo dalje. Sada će se radovati, jer dalje ide. Dalje ide. Abdulah Fejzić. Bravo, čestitam. Ostale kraj mene. Milica Veljović i Slavica Mazić-Maza. S jednom ćemo se rastati. Ali ta sa kojom se budemo rastali će dobiti poklon od našeg prijatelja, ovaj AVL. Evo, vidimo mikrofon bežični. Moći će da nastavi da peva. Of, znam da je žiriju bilo teško. I meni je sad žao, jer ćemo se u ovom trenutku rastati od Slavice Mazić-Maze. Izvolite, drago mi je što ste bili s nama. A vi idite, radujte se sa svojima. Bravo, videli smo kandidate koji će biti u drugom krugu našeg takmičenja. Bravo, čestitam svima. A ja vas, poštovani gledaoci, da podsjetim ko su bili prijatelji naše emisije. To je Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Tu je i Net TV Plus za naše ljude iz dijaspore, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 televizijskih kanala iz regiona bivše Jugoslavije. Prijatelj emisije je i Vitalisov Artriflex, koji pomaže kod zapaljenja, bola i ukočenosti zglobova, artritisa, artroze, gihta. Artriflex povećava pokretljivost
popravljivost globova štiti i obnavlja Hrskavicu. Prijatelj emisije je Nameštaj Numanović, koji je opremio savremenim nameštajem naš studio. Njihova poruka je: sa nama su lepši snovi. A za uspomenu, kao što ste videli, i zahvalnost što je bila u našem večerašnjem takmičaru, Avalo Projekt vam je poklonio profesionalni bežični AKG mikrofon VMS45. A ja pozdravljam svoje prijatelje koji su meni pomogli da večeras izgledam ovako kako izgledam. Vertigo Design and Style i naravno City Fashion Nakit. Ono što u ovom trenutku mogu da vam kažem, nikad nije kasno, jer treća emisija vas očekuje već sledeće nedelje. Lako noć i prijatno!